jel se možeš popet na ovaj veliki vidikovac gore, gle koliko je to? Pa ne znam, mogu probat. Ajde, da vidimo. Češ se moći popet, gledaj, ima 209 stepeni. 209? 209 stepeni. Ma hoću. Jeste siguran da mi nismo u nekom zatvoru? Vidi ovo. Ajde Mija, ajde. Ajmo Mija, ajde, ajde. Ne mogu ja to, ne mogu. Ajde, penji se. Još samo 100 stepeni. Ajde, ajde Mija, vrš. Šta radiš? Ništa, odbaram malo tu na pola ovog vidikovca. Ajmo gore. Pogledajte koliko smo već visoko. Ajde ulovi me ako možeš, ajmo gas, gas. Vidite gdje je već došao. Trenutno smo na 134. stepenici. 178. stepenica. I opet odmaraš. Ovo je 180. već koja je stepenica? 179. I stigli smo na vrh. Aki, zašto su ovi ljudi tak mali? Ma nema pojma, pa ti vidiš, to su ko mravi. Ko mravi, vidite. Meni se vrti tu. Vrti mi. Uspjeli smo! Uspjeli smo. Aki, znaš koji je problem? E, a jesi skužao da se ovo trese? Ovo se trese? Da. Ali ne, sad, znaš koji je problem? Koji? Mi moramo opet dole sići.